Pojavljuju se razne ideje, neke od studenta, neke sa nekih drugih strana. Mislim da je svima zajedničko stvari jedno nezadovoljstvo predstavničkom demokratijom u Srbiji, jer ona jasno ne funkcioniše. Ali da svi treba da shvate da predstavnička demokratija u Srbiji ne funkcioniše ne zato što je predstavnička, nego zato što nije demokratija. To je suština. Zato što mi smo došli u Srbiji danas do tog nivoa da ljudi koji su na vlasti izađu na izbore koji su namešteni, dođu do 50% poslanika, odbornika i kažu mi sada imamo 50%, možemo da radimo šta god hoćemo. Možemo da kršimo ustav, možemo da kršimo zakone, možemo da kršimo sve poslovnike, pravila, sve što postoji, možda krademo. Zašto? Pa imamo 50%. A nije to predstavnička demokratija. To je autokratija, to je diktatura, a u tom trenutku neke lažne većine nad nekom manjinom koja nema način da se tome suprotstavi.